Sad, još jedno gostovanje danas kod nas u Panorami. Uvek rado viđena gošća, Marijana Gavrilović, ja bih rekla pre svega roditelj, edukator i vaspitač. Marijana, dobar dan i dobro mi došla u studiju. Bolje vas našla. Već nekih godinu dana uspešno organizuješ radionice u Gradskoj biblioteci Pančeva i to je nama negde pokazatelj da se podiže svest kod roditelja koliko je bitan taj zdrav odnos i samo vaspitanje deci, ili tako? Tako je, pa samim tim što ovo je ovako nastavilo i ove godine da se organizuje, negde nam pokazuje da su roditelji zainteresovani i mladi ljudi. Ima dosta i tinejdžera koji žele da se edukuju negde, jer prvenstveno možda oni nisu ulozi roditelja, ali svakako učestvuju u tim porodičnim odnosima i stvarno ljudi žele da negde poboljšaju tu komunikaciju i samim tim da jednostavno stvore jednu bolju sredinu. Tako je. 15. novembra očekuje nas još jedno u nizu veoma interesantno predavanje pod nazivom Zdravo samopouzdanje. Šta ćemo imati prilike tamo da naučimo? Pa prvenstveno ideja je potekla od mojih klijenata. Kao što sam rekla, dosta mladih ljudi želi da negde razvije to samopouzdanje i to je neka inicijalna priča. I jednostavno ideja je da govorimo o tome šta samopouzdanje nije, a šta jeste. Jer dosta ima zabune oko toga šta mladi očekuju da treba da razviju kod sebe i da je to poželjno. Međutim, ima tu dosta nekih prepreka i nekih, kažemo, stranputica koje bi bilo dobro na vreme da osveste što mladi ljudi, što roditelji da prepoznaju kod dece. Tako da fokus će biti upravo na tome šta samopouzdanje zdravo jeste, šta nije, kako da razlikujemo i eto da imamo neku prevenciju kako i roditelji mogu da isprate svoju decu u tome. Roditelji, pretpostavljam, oni će se potruditi da tek razvijaju to samopouzdanje. Mladi ljudi su shvatili da nemaju samopouzdanja i sada žele da ga razviju, da pokrenu to kod sebe. Koji su to vidovi samopouzdanja koji njima nedostaju? To mene interesuje. Da li je to u fizičkom izgledu, da li je to u odnosu sa kolegama, sa drugarima, drugaricama? Ajde malo to da nam pojasniš. Pa prvenstveno kod mladih, da kažemo tinejdžera, prvi, jel tako, kontakt je nešto što prvo na što nailazimo jeste taj fizički izgled, jer tu dolazi do promena pubertet, hormoni rade svoje i uglavnom upoznaju svoje nesavršenosti, a vršnjaci su nemilosrdni u tom periodu i samim tim što pronalaze svoje mesto u društvu, negde se zauzimaju za sebe. E sada tu dolazi moment kako da prihvate sebe takvi kakvi jesu. I onda tu dolazi onaj moment kada roditelji kažu ali ti si meni najlepša. Ja mislim da je to rečenica koju nijedan tinejdžer, nijedno dete ne želi da čuje. Iako je roditelju pravo, onako iz čiste ljubavi, prihvatanja, e upravo je to taj moment da deca kreću od fizičkog nekog izgleda, pa samim tim prihvatanje u društvu, u kolektivu i onda naravno to kasnije se razvije u nekom dubljem smeru, u zavisnosti od toga šta dete pronađe u sebi i sa čime, zapravo šta je uzrok toga što samopouzdanje nije izgrađeno od detinjstva. A kako ćemo na najranijem uzrastu razvijati samopouzdanje kod deteta? Šta je to što trebamo da radimo, a da bude pravilno? Pa i Vladeta Jerotić je o tome najlepše govorio i pričao o tome da dosta zavisi od tom ranom razvoju odnos majke i deteta. Da taj osjećaj pripadnosti i prihvatanja bude zdrav i da se negde fokus stavi na tu potpunost i jednostavno ako pogledamo novorođenče i dete koje uči da hoda, ono je potpuno samopouzdano. Mi nećemo da vidimo jednu malu bebu koja padne i odjednom prestane da želi, jel tako, da se trudi da nauči da hoda i uglavnom se to ne samo pouzdanje zapravo vremenom uči, time što roditelji nekad i previše zaštićuju decu sa jedne strane. Onda imamo one kritičke roditelje koji uglavnom primećuju greške i idu pod uvertirom to je za tvoje dobro, da ti naučiš. Međutim, nisu ni svesni da zapravo tada rade kontra efekat i da time narušavaju tu sliku o sebi kod deteta. Jer dete će uvek da izabere da se dopadne roditelju umesto da oseti ko ono jeste. Tako da, eto, roditelji
bi mogli od ranog razvoja u tim najranijim godinama da obrate pažnju na dete takvo kakvo jeste i da prihvate i da može da pogreši, da nauče dete da je u redu da pogreši i da ne budu previše surovi. Naravno, u zdrave granice. Tako je. Koliko je bitno da mi njih podstičemo da oni izraze svoje misli, svoja osjećanja? Koliko je to bitno za decu na tom nekom najranijem uzrastu? Izuzetno je bitno. I roditelji kažu, ali dete ne može sada da razgovara o osjećanjima. To je istina. Ali deca vrlo dobro čitaju neverbalnu poruku i dete će po izgledu roditelja da prepozna da nešto nije u redu. I ako, na primjer, mama plače i kaže detetu sve je u redu, ništa mi nije, tu je kontraporuka. Dakle, potpuno je u redu da roditelj krene od sebe i da verbalizuje svoju emociju i onda vremenom da pomaže detetu da dete upozna svoju emociju. U početku će to biti samo monolog roditelja, ali vremenom će dete vrlo uspešno početi to onako da prepoznaje. Tako da verujte da deca mogu. Deca mogu sve. Da. Kako ćemo razvijati zdrave radne navike kod dece? Pretpostavljam da je to isto na nekom ranom uzrastu, u tom nekom predškolskom, kada krenu u školu, to sve već postaje vrlo ozbiljnije, oni moraju ozbiljno da uče, da rade domaći zadatak. Kako da ih negde podstaknemo da im to bude normalno, da ne bude pod prisilom, da ne moram da vičem, uradi domaći, spremi torbu, namesti svoj krevet. Kako da oni to rade sami? E, to je jedno od najčešćih pitanja roditelja u tom nekom prelaznom periodu. Mi tu onda govorimo o odgovornosti. Dakle, ne treba to da bude ucena, ako ne uradiš, desit će se to i to, već da dete upoznamo sa posledicom i da dete samo odluči da li želi željenu ili neželjenu posledicu. I to je jedan proces gde nam treba strpljenja. Krećemo od onih najjednostavnijih situacija, spremanje igračaka i recimo možda igranje sa drugarima ili gledanje nekog crtaća ako je vreme za to. I jednostavno roditelj treba da bude dosledan i da vrlo jasno izrazi svoj zahtev i da veruje, opet kažemo, detetu da dete to može da ispuni. I što je jako važno, da to ne bi preraslo u pretnju, roditelj treba da ispoštuje ono što su se dogovorili. I vremenom će dete da shvati, aha, znači prošli put sam pokušao da izbegnem, desilo se to što je mama rekla. Dobro, sledeći put mogu da izaberem drugačije pa da vidim šta će se desiti. I onda dete tu nema prisilu, nego shvata da je to stvar njegovog izbora i to je izuzetno povezano sa samopouzdanjem, zdravim samopouzdanjem, jer dete se uzda u svoj izbor, dete se uzda u svoju odluku i veruje da nešto može da ispuni, jer je roditelj prvi verovao u njega. Tako je. A sada ću da izvučem iz konteksta ove priče, da ćemo onda crtani film i pola sata mobilnog telefona ostaviti kao nagradu za sve to što je dete dobro uradilo. Jer smo već apsolvirali da nikako nećemo davati telefon ceo dan, da ih nikako nećemo ostavljati ispred televizora po ceo dan, je li tako? Pa ne bih se baš složila sa jednim terminom, ali okay, razumljivo mi je šta govoriš. Govoriš to. Nagrada i kazna nije baš poželjna, jer tu je opet neka vrsta uslovljavanja. Zašto bi dete nešto shvatalo kao nagradu? Kao što smo rekli, posledica sama po sebi nije loša. Mi imamo i pozitivne i željene posledice. Ako uradimo nešto što je ispravno, imat ćemo posledicu da imamo rezultat koji nam se dopada. I samim tim može da postoji dogovor i potpuno je u redu, ja kažem, da dete i pogleda crtani i da ponekad, jel tako, razgovara sa roditeljem o mobilnom telefonu, jer ne možemo to da izopštimo sada u ovo vreme, ali svakako treba to uobročiti. Tako da nagrada i kazna kao takva je zapravo spoljna motivacija. I to je ono što je pogrešno. Nama je cilj da kao roditelji kod dece razvijemo unutrašnju motivaciju, da dete po svom osjećaju zna da li je nešto ispravno i zbog čega nešto radi. Jer ako tinejdžeru, na primjer, ili možda i ranom detetu mlađeg uzrasta, ako detetu kažemo ako ne namestiš sobu, ne možeš da ideš sa drugarima u park.
Šta mislite, šta je motiv tom detetu da namesti sobu? Sigurno ne da bude u zdravom, čistom okruženju jer će se bolje osjećati, već mu je fokus na druženju sa drugarima. I potpuno je taj neki cilj onako zamenjen, a nama je negde, je li tako, ideja da kod deteta razvijemo tu unutrašnju motivaciju. Tako je. Partnerski odnosi svakako utiču na razvoj deteta, pogotovo nezdravi partnerski odnosi. Kako ćemo tu napraviti neki balans? Nemoguće je ne posvađati se sa svojim partnerom i nemati neke, da kažem, razmirice. I kako zaštititi decu od toga? I da li ih uopšte treba zaštititi ili deca to trebaju da usvoje kao nešto što je normalno? Potpuno je normalno, kao što kažeš, da roditelji imaju konflikt, da partneri se ne slažu uvek oko svega i to je jedna poruka koju dete svakako treba da vidi, jer sutra kada bude bilo među društvom i naiđe na situaciju da se neko ne slaže sa njegovim mišljenjem, ako je roditelj davao idealnu sliku da se uvek sa svim, jel tako, dogovaraju i slažu, onda će dete biti u problemu i misliće da nešto sa njim nije u redu. Međutim, ako imamo roditelje i partnere koji su potpuno svesni da nisu savršeni i da postoji nesuglasica, treba naravno birati temu, nećemo o svemu razgovarati ispred dece, ali ono što je svakodnevno, svakako da dete može da prisustvuje. Jer mi tu dete u stvari učimo da na zdrav način rešava konflikte, na konstruktivan način, da sugestiju uputi ka ponašanju, a ne ka biću, da nema etiketiranja već na jedan civilizovan, zdrav način da se dogovaramo. E, sada je pitanje koliko su partneri sposobni da ostanu u tom odraslom ja i da sagledaju tu širu sliku. Tako je. Razvod je nešto što je deo današnje, to je tačnije svakodnevnice. Da li decu treba pripremati na taj čin i kako reaguju deca na mlađem uzrastu, kako adolescenti, kako ovi u nekom srednjem dobu? Svakako da je razlika u odnosu na uzrast deteta. Definitivno to utiče na dečiji razvoj. Ali jako je važno da znamo da u ranom razvoju, u ranom uzrastu, najveći teret oseti roditelj. Dete tu manje oseti teret jer njemu je to normalnost. To nema prethodno iskustvo imati pa nemati ili bar nema svest o tome. I onda tu roditelji osjećaju krivicu i bol jer znaju kako je biti u potpunoj porodici. I onda to projektuju na decu. Svakako da u tom periodu roditelji treba da razgraniče svoj odnos i ulogu. Dakle, mama i tata su i dalje mama i tata detetu bez obzira da li oni žive u potpunoj ili nepotpunoj porodici. I ako se tu negde postavi jasno da ne ide preko deteta, već da je svako odgovoran za svoj odnos sa detetom, onda to može vrlo lepo da funkcioniše. Kod dece nekog starijeg uzrasta, prvo je ono na što dete pomisli jeste ja sam kriv za razvod mame i tate. Ja nisam bio dovoljno dobar i negde to pripisuje sebi. E, tu bi roditelji trebalo malo više da se povežu sa decom i da opet razgraniče te uloge da su oni dalje roditelji. I da to, da li žive zajedno ili odvojeno, svakako će uticati na dinamiku u kući, jel tako? Ali da njihov odnos i ta emocionalna povezanost i bliskost neće biti ugrožena ukoliko sarađuju. Tako da to je ono što je negde kod malo starije dece. Kod tinejdžera to bude dosta onako izraženije, jer sami po sebi, bilo da žive u potpunoj porodici, to je period gde deca, tako mladi, izražavaju tu svoju nesigurnost, odvajaju se od roditelja, to je jedan prirodni proces odvajanja i onda ako tu unesemo i taj razvod roditelja, kako kažu, vidjet ćemo šta će da nam sledi. Ja sam imala klijente koji su se razvodili i gde su deca funkcionisala vrlo skladno jer su roditelji umeli da iskomuniciraju i prosto to je neki uzrast gde sa mladima može da se razgovara. Naravno, ne smeju da se prepuste samih sebi, već treba pravovremeno sa njima raditi.
Tako, tako da. Je. I imam još jedno pitanje. Deca kada, koja završe srednju školu, na primjer, napune 18-19 godina, oni su sada već svoji ljudi, ali su ipak nekako pod našim okriljem i krovom i dalje. Upisuju fakultet, sada već onako polako gube volju i za učenjem, malo su se osamostalili, da tako kažem, ojačali i malo bi da budu vođe svog života. Kako ih ostaviti na pravom putu i kako ih podsticati da idu na fakultet, da redovno uče, da polažu ispite i da izaberu onaj put kojim trebaju da idu? Pa to se reguliše malo ranije, dok su deca još uvek ne samo pod našim krovom, nego dok imamo taj direktan uticaj na decu. I tu je važno, kao što smo rekli, odgovornost, lična odgovornost. U redu je i ako ne želiš ove godine da upišeš fakultet, ali znaš šta ti je posledica, kakva će tebi godina izgledati i šta je ono sa čime ćeš se nositi. Znači, nisi onako sad pod staklenim zvonom. Sa druge strane, važno je ranije kod dece razvijati disciplinu i to sam primetila da ljudi ne razlikuju i ne znaju šta znači disciplina, jer oni očekuju da budu motivisani da bi se pokrenuli. Međutim, to je potpuno nešto suprotno. Dakle, akcija pokreće motivaciju, a ne obrnuto. I možda su to negde dve tačke ključne o čemu bi roditelji trebalo da razmisle pre nego što dođe period osamostaljivanja tih malo, kažemo, 20-godišnjaka. Tako je, sjajne smo savete dobili danas i zaista ovo sigurno sam da puno znači kako našim gledalcima, tako i svima nama ovdje. Još jednom ćemo da podsjetimo sve naše sugrađane koji su zainteresovani za ovo predavanje da dođu kada u Gradsku biblioteku? Sutra, 15. novembra u 18 časova u čitaonici Gradske biblioteke Pančevo. Predavanje je besplatno, dakle, kogod želi može da prisustvuje. Biće interaktivno i to jeste suština da bismo mogli da na ličnim primjerima negde damo i odgovor i konkretne smernice. Tako da izuzetno se radujem sutrašnjem danu i susretu. Marijana, hvala ti puno na ovom razgovoru i veoma mi je drago što si danas bila moj gost. Hvala tebi.